Sestre Božji, Hristos se rodi. Dobrodošli u Sestre Neba. Mi smo istraživali da li će biti počinjeni na svoju najdražu telu, ali i za svi oni koji su želili da snimu. Doći odmah ću, odmah ću, odmah ću. Znači, tatni prognozis. Desi nam ozim kolima, kao što je rekao, plastika, gimnastika i naravno slavnosti. Znači, sunce greda. Toliko sam sa svukovima sam. Pa, a naravno, ne znam šta se dešava na njemu sve. Zašto se skijaša sa svukom, sa plastičnim kesom. Hajde. Ja ću da kažem, ne su to... dragi moji, mama, molim vas samo. Znači, ta plastična kesa da se ta... Da, moraš. Polako, znači obaj se. Obaj ću te tako... Skada sam to? Ne levo, da, okej. Možem. Znači... Evo, dragi moji, znači... Izgleda da je to vebrice sa lavom samo sudbinom i eto, ja zaista svisim na što je stasno. Znaš sam posledno 5 minuta da je tre, a je do sazna. Hoćemo perke da se vešamo. Halo bre, molim vas, idemo, mi moraš da se te... Ne moraš šta sa čuvaju, daj, se... Oh my god, dragi moji poti. Mama, znači ta... Sad, jo. Molim vas. Šta te radim, ono sve? Čekice, znači ta...